i pozitivni ljudi, dobro došli u onaj klip, pa danas smo igrati Doom. I ako se ne varam, ovo je zapravo onaj Argent Tower, očekajte da Beginning of the End. Olivia is using the tower to drill a doorway into their world. You can prevent her from opening the gate by disabling the tower induction filters. Dobro, ne, izgleda da ni, šta da, da je Argent Tower, pa izgleda ću da idemo tamo. Evo, ovo je municija za plazmu pušku, nego šta sam više, a da, ta. Opa, imam 5 ovoga i 2, 5 pojena i 5 Pride token. E, znam šta ću, to jest, da, znam šta ću, ali ne mogu. Zato što bi trebao onaj robot, njega mora da nađe da bi imam okolo. A ja, treba još jedan Predator token da nađem za ovo. Dobro, ništa, za sada ću ovako da igram. Nemam vremena da slušam u vegu. Čekaj, šta je ovo? Aha, e, dobro. Open airlock. Ajde, možeš ti to. Ajde, otvori se, molim. E, dobro. Sad idemo, ne, nismo u Argent Tower, tu smo negdje kod njega. Evo ga, to je to. Tamo je. Nego ja treba da stignem na njega, da, znači sad smo na putu od njega i treba da ga isključim. I sad ovdje imamo više waypointa, samo da vidim kako, aha, moram paziti da ne padnem dole, dobro. Čekaj, idemo, opa, eno ga, a dobro, reću da idem tamo kad mi bude zatrebalo. Za sada mi ne treba, ali zatrebat ću. Samo da vidim, šta, aha, eno ga, idemo, čekaj, ujebe mi dušu. Da vidim gdje je pobegao. Čekaj, a ne, nema dobro žal. Ništa, ajde ovdje da idem. Pa ovdje. I onda skočim... da, tu. I sad bi trebalo da mu... sad... pa da, samo mi to prestalo dobro. I ovaj demon je pobegao... ne znam. I da, znam da je ovo onaj kamen koji priča... čekaj, sve ću vidjeti. A ne, nije, pomešao se. Ovo je rune trial. Use the combat shot. Aha, range za dropove iteme, dobro, to bi mogao. Vakuum, znam, ovo sam igrao te challenge. Okej, a moram brzo to da uvrem, baš. Glory kill, da, da ćemo ovako. Baš brzo moram to da uradim, ajde. Sam je ne lagao, idem se kao ono kad sam prvi put igrao, tako da sad bi trebao da mi bude lakše. Ajde. Timer, vreme otpucava. Vreme je novac, novac je vreme, a ja nemam ni jedno ni drugo. A možda imam, čekaj, sve će da vidimo. Ne, ako... da, moram da mu priđem. Ajde bre! Koliko još? Pa ima još... evo, još 5. Dobro, trebalo bi da mogu. Ako sam uspio 10, uspeću još njih, ne znam ja koliko sad imam. Ajde bre, šta se sad ovo slagali, ajde. Znači, moram jednom da ga pucam i onda ga da ga udarim, tako. Ja sam uspio, jesam, super. Eto. Trial je završen, ok, ajde space, to je to. Rune trials, equip them, aha, mogu da equipam, znači i mogu da ih upgradeam, ok. Ali, aha, slot 2, 3, znači, čekaj, ajde prvi slot je ovo što već imam, dobro. Absorb, aha, dobro, ima tu ne, da, tako se upgradeuje po tome, znači, dobro, ovo je to želo, dobro. Znači, upgrade se tako što radim tu nešto što mi piše. Znači, nije svuda isto. Inače, eno tamo onaj armor. Upgrade mi sad da se vratim pa da se pentram opet. Znači, ako mi baš bude trebalo ću se vratiti. Nisam za onaj, nisam zaboravio za onaj veliki armor. Koji sam našao onaj secret armor, jel te? Uglavnom da. Sad treba da idem ovde. I onaj demon je baš daleko pobegao. Čekaj, idu u pušku. Imam sad isto maksimalnu municiju, dobro. Da vidimo gdje su. Ovdje nema ništa, ovdje ima svašta. Čekaj da vidimo koje ovo oružje. Opa, bazuka! U svakoj epizodi, u svakom videu, novo oružje na vas. Rocket launcher, dobro. Taman imam jako oružje za one jake demone. Kao što najisto skače onaj Herku. Herkules demone, šta već, gorila demone, ne znam ja. Ajde sad da vidimo, opa, čekaj, ajde ovako. Granatu, šta bre, ne, nisam te, G sam patisno, ne, čekaj. Ajde vidim da ovu pušku beše, čekaj, ako je eksploziv, ne može. Ako, ne, mora iza njega da guži, čekaj. Ajde bre, iza njega. E, to je to. Go, ja mislim on će da umre. A možda i on misli, jebi ga, ali nije očekivo da će preživjeti, ko zna. Jebi ga, život je kludo.
Čekaj, ajde sad da ih ubijem. A da, inače je CTRL se granata, zato, ali jebi, ja sam ga pritisnuo zato što je jebi. Gori, ono, apucijati za granatu, šta se radi. A ne, ajde se da vidimo šta tamo je. Ima jedan koga ću ubijem granatom, valjda. Nisam ga ubio, jebem ga usta, bacio sam granatu u kantu za djubre. I bacio mu municiju u kantu za djubre, mi koliko sam istrošio. Al treba da mu, e, sad ću ovog bazuku ne pustim, čekaj, samo da je nađem. Do. Koliko imam municiju, pa nema što ovo. Čekaj. Ajde da ga... Ajde sa tim. E, to. Ajde. Gotovo. Do, imam... Niću sam dobio neku, ljudi imam bombe, pored kojih nema demona, tako da jebi ga. Ništa, ajde sad da idemo ovde. I, evo ga ovaj robot, čekaj, ne, gde si pošao bre? Ništa, idem ja, ne znam da odem po onaj armor nazad, ali utići ću, pre nego što zaboravim. Zapravo našao sam još neki armor ovde, tako da ipak neću se vraćati tamo nazad. Mada, eventualno ću možda se vratiti. Čekaj, gde sam po, a da, tamo. Ujebem te, odakle se ovaj pojavio. Ej, nisam ga očekivao. Čekaj, gde? Aha, crku, dobro. Čekaj, da im šta bi mogo. Pa ovo. Dobro. Čekaj, ovdje imamo isto nešto, sad ću vidim šta. A, pravi to to. E, to ćemo. Če, ko me bre to puca sad, pa gde će sad našao da me puca? Dok ti kapu, vidi, ujebem ti. Ej, toko mi njega kad me povređuju kuc sceni, jebote, znači... To se redko dešava, ali ima trenutak kada se to reče. Ili tamo. Inače, dovoljno je jedna raketa. Opa, jedna ga ovaj. Čekaj. Nema je zajedno. Ovo je... Čekaj. Ajde bre! Glup! Nema je zajedno. E, sad ima veze. Ovo ime sleđe napao. Nije fair. Ništa, ajde. A da! Sad se sveće šta sam htio. Na ovaj pravi tap-top. Iskoristim na... A da, imam i onog... Čekaj, a ne. Da, htio sam ovo. To ću da... E, tako, da. Number. Okej, opet imamo sranje. Dobro, rocket launcher, okej, čekaj. Nema više demona, mislim, za sad. Ne, dobro. Čekaj, ajde odem tamo po onaj armor. Da ne odlazim posle... Ono... E, to je. Tamo. Ništa, sad idem tamo. Da, mogu da bacim dve granate ako hoću. I sad ću da imamo da li ćeš tepi to da uradim. Opa, tepiću. Dobro, aj sa bazukom. Čekaj, jebem ti, ali jak. Ovaj, zaboravio da umri sada. Ajde bre, umri. Jebem ti. Čekaj, aj opet. E, to je to. Jel ima još neki demon? Jel ima tu kod te bombe? Bio je, ali učinilo mi se da će da krene tu, ali jebi ga. Šta se radi, sačinjavaju mi se stvari. Halucinira. I, okej, dobro sam iskoristio ovog granata, čekaj, ajde, bazuku, na pet je bazuka. Inače, i sebe povredim s ovim eksplozivima, nisam baš neki profesionalan sa time, ali ipak sam uspio da ga ubijem mrzno. Čekaj, šta su, a, evo. Dobro, gde su stali, evo ga armor, eno ga iza mene laser, da, imam će da mu ubijem. Čekaj, a ne, daleko, neće da funkcioniše to. Ajde ga, da ga ubijem, ajde bre, umri. E, tako, raspao sam. Ko me to pucao dan? Vidio sam nešto. Ili sam opet halucinirao, ne znam. Sad ću da vidim. Ovdje imam bombe, ali niko neće stane kod tih bombe. Jasno im poredim. Ma, a to je ovaj, on me ti daj. Dobro, aj sad da gubim. Tako. E, sam uspao, jes. Bombe ne iskorišćenje, pa šta ćeš, niko nije stao poredim. Ništa imam ovdje... Šta je, ovo je... Aha. Za plazma, čekaj, za plazma pušku, dobro, neću da koristim. Ništa, moram nađem onog robota što mi je odletao negdje, odlepršao. Evo ga gdje je odlepršao, ispod, ali kako je da dođem ispod? Eko, to je sada već komplikovano pitanje. Ali ja ovdje imam nešto, sve ću vidimo šta je to. Čekaj, okej, sad idemo tu. Opa, evo ga. Eksplozivni demon. Evo, ili da ubijem, dobro. Šta je ovo? Šta sam tu uzao sa nekom uniciju skada? Evo, još uniciju. Aha, imamo ovaj data pad. Dobro. Ovdje da nema neki secret možda, nema. Ne, nije ovo quake. Jevi, šta se radi. Ali dobro bi bilo mjesto za neki secret.
nego, a ja sam ovdje penjen i dalje tražit ću neki sikritan, ali nema. Ništa, onda idemo ovo. Okej, okay, ajde. We are only temporarily disabling the tower. You need to remove each lens individually. Carefully release the hinges. Da, carefully, ovo je kada pa, ovako, ako ovo pažljivo, onda... Destroying the production of Argent energy isn't necessary. Da, znači, ako ovo pažljivo, ne znam kako onda izgleda ono kada nije pažljivo. Ček, jel ima demona tu? Nema. Dobro, mislim za savjeti. Ništa, ajde da vidimo šta ovdje ima, šta tu treba da ima. Čekaj, ovdje ne mogu da prođem. Možda mogu ovdje? Aha, dobro. Čekaj, ja ovdje nisam bio, tako? Nisam. Čekaj, šta? E, bomba, bomba, to je to. Čekaj, ajde da ubijem ovog. Pa onog tamo, gdje je spasno. Dobro, ajde sad je ovog. Opa, se spawnovo. Ej bre, nemoj u mene da se spawnujete. Čekaj, ovdje, a šta ovo je za health, tako da. Ništa, onda, čekaj, a šta ono tamo? To je neka municija, a? Jeste, kurac. Učilo mi se. Ništa, ajde ovdje da vidimo šta imamo. Opa! To je ona kugla. Da. Sad ću da imam neki upgrade. Šta sam više rekao, neću health nego armor, a tako? Rekao sam da ću armor uzem sledeći. Kao sljedeći upgrade, ili ne, municiju. Uzet ću municiju. Evo, to je to. Da bi ne bi morao ono... Stalno, mislim, da ne bi stalno trčkao po municiju, nego da imam ono više. Da imamo koliko imam. Dobro, za bazuku i... Uuu, to je super. Sad ću da ih bombardujem. Čekaj, a gdje sam je ovo što je pošao sad? A šta je ovo? Čekaj, da vidim, da li sam je ovdje bio uopšte? Čekaj da provajem, valjda neću da pane dole, valjda nisam baš toliko debil. Nema neki secret možda, tako nešto. Ili mu, nema pojma, sad ću da vidimo šta je ovo. Kako je ovo mjesto. Opa, evo ga demon. Čekaj, bomba, bomba! Sam uspio, nisam. Mislim, ubio sam ono što sam pucu, kada sam mu i ovo, ali nešto. E, evo ga prajete, pa, to. Ajde, daj. Izvadi ga. To je to. I sada... sad ću da im našto ću da... Zapravo ne. Za next upgrade šta je ovo? Decrease recharge duration of... Aha, dobro. Znači, treba mi još 3 token. Ok. Planirao sam granate da koristim definitivno, znači... Neću da ih zaboravim. To jest valjda neću, nadam se da neću. Ali da, uglavnom... Eto sad imam više municije, imam... Ne znam... Šta još imam, da imam novo oružje. Koje ću... Isto da koristim, sad će da imamo, koje će da mi se spawnuje, naravno. Spawnuje mi slabije, onda ništa. Inače, za malo da ne skočem, onda je, znači, ono, mogu sam da crknem sad. Čekaj, što sam htio da radim. Opa! Ej, bre, izbjegavaj. Nisam ti rekao izbjegavaj. Eno ga onaj, smara onaj sa štitom, jebem li ti, ko me to sleđe udario? Sad ću bombu, znači, tako. God, čekaj bro, to je isti demon, ne znam, sad ću da vidim. Ako je preživ... Jeste, jebem ti... Mate... Ovaj... Jel' ti besmetan? Ne, ovaj zaboravio da umre. Alo! Kad te ubijem, treba da umreš. E, dobro si se. Hvala. Hvala na razumevanju. Da, pričam sa mrtvim demonima. Opa! Ovdje imamo nešto... Što bi mogo da otvorim ručku. Sad vidimo šta se tu nalazi. Secret, opa! Da vidimo kakav je to secret. Aha, auto ne. A kako da dođem ja do onog... Aha, sad ću mi vidim. Izgleda mi se... Sada, aha, upgrade point, dobro, ali treba mi onaj robot, čekaj da ga vidim, gde? A ujebote, sad se sve i svašta skinuo, čekaj da vidim kako da dođem na tog robota, gde je on uopšte, jebote? Evo ga ovdje, a šta je ono, a ne, to nije robot, ovo ovdje je robot. I sad, ali ja ne znam kako da i dođem tu ispod. Aha, mislim da znam, znači ima ovako da se ide tu, pa onda tu. Dobro, a gde sam ja, ja sam, ko znam gde. Znaš šta, ajde da se vratim tamo, pa ću posle da, čekaj, samo da vidim. Da li znam da se vratim? Izgleda da ne znam, čekaj, pa nije vada da... Jest, odatak sam došao i sad da mu vratim. I jebi ga... Ništa sad... Sad ću da dovršim ono što sam započeo. Opa! Čekaj, a ne! Jo, sam glup, vrate, pucao sam i... Suim. Čekaj, ajde ovog da... Ne, suim. Dok se ja setim šta ću... Prođe čitav milenij. Ajde, umri, ajde.
da vidimo da li ima još nekih demona. I da, ovdje je struja, tako da moram paziti da ne upadnem unutra. Valjda neću. Ok, imamo armor, imamo šta ovo? Usu rakete za bazuku. Dobro. Ajde sad, čekaj, što sam ulatio bazuku. A pripremim se za onog velikog gorila demona. Čekaj, znao sam da se spona, evo. Čekaj, sad da bacim granatu, ajde. Ne znam da sam ga povredio, ali bitno je da sam ga makar okrznuo, ajde. Ajde, jebem ti. Ajde bre, umri. Što meni čini da mnoja? Ne znam, valjda mi se čini. Beži. Tako, ajde sad. Umri, tako. Gdje onaj laserski demon? Ne znam, nas išao dole. Čep, ne, jebem ti. Ajde sad njega. Tako, desno, wow, to je tu. Šta sam dobio? A da, ovo je za bazooku. Ništa, ajde, ajde njega brate malo, pošto već imam što da ne koristim brate. Šta ima jaz? Eno ga, evo ga još jedan, ajde na njemu brate. Mislim ono, kad već imam što da ne koristim, ovaj jač tako da mogu bi na njemu. Da, on je još i preživio bazooku, e pa onda bi mogo da to za njega rezerviš. I da, ovo puto je bilo lako. Čekaj, gdje sam ja to pošao? Sad ti da vidimo. Ajde da... You must stop. The hell energy is unusable without the filters. Da, ovo je baš... Energy contamination. Baš ga je pažljivo isključio. Šta, municija? Da. Monsters Hell Knight. A što sam tek sad dobio Codex Entry? Ubio sam ih poznat oko da sam... Hell Knight se, znači tako se zove, dobro. Te ga ne zovem više Gorilla, Hercules i sve. Šta sad ovo? Jo, da, sad sam čuo prije. Jao, to je nešto smar, nešto se teleportuje, jao. Jedan demona koji me način ne bira. Iskreno, znači... Ovo me još više ne bira od tog Hell Knighta. Zato što toliko municija sam bacio na njega, zato što on se teleportuje. Granate, ja mislim da mogu da se oprostim sa njima ako pokušam, ako ću da njega gađa. Čekaj, ne njega, ovog. Ali bazooka, če da imamo da li će da radi? Može, a? A može, ali i ne može. Če da imamo. To je to. Evo je protekcijni demon. Summoner, a? I da bre, taj demon zapravo priziva druge demone. Tako da... Mislim, ne znam da li... Ima onaj što ono diže ruke pa kao neke plamenove iz zemlje. Pa sve znam da ono... Da ono možda ih priziva... Aj, pazi ja što hodam pravo u lasti. Čekaj... Aj, bazooku. Što ovaj sveče pod... Jebem ti, nisam znao da ovde je bomba, jel? Šta? A pazi ja, sad se naša power up, svako mi čas. Mislim, ne vredi da ga sad uzimam, zato što jebi ga. What you are destroying is more valuable than you can possibly imagine. It is a perfect and unlimited energy resource. Dobro. Pretpostavljam, siguran sam da će Doomguy i onaj treći da uništi. Samo ja da vidim gdje je onaj robot. Evo, znači tu pa tu. Znači idem tamo pa levo. Aj sad siđi, pazi da ne padneš u neku rupu. Dobro. Aj čuče. I... Aj bro, čekaj. Dobro, nakad sam našao armor. Aha, evo. Dobro. I našao sam ga. Čekaj, pa nije valjda... A ne, dobro, to je samo dekoracija. Htjel sam hit blast ili stun bomb, šta sam htjel? E, znam, ovo sam... Ovaj, da, ovaj blast. To ću da uzmem, znači to je ono... Znači stvara energetsko polje oko mene koje tere sve, znači sve nazad. I sad to, znači treba da pucam i onda kad se napuni ovaj krug oko ovog malog kružića, onda mogu da iskoristim taj napad i mogu da ih uduvam malo od sebe. Mislim, ne samo da ih uduvam, mogu da ih povredim, da im nanesem damage. Samo da ja vidim, da li ja mogu ovako da vidim da dođem do ovog nekog mesta gdje nisam bio. A pa to... To je to, znači samo treba nastaviti. A šta, ovdje ima neki dead end, sad sam vidio na mapi. Čekaj, pa tu sam bio, a da bre, bio sam tu jebote. Znači sada mi je preostalo da idem tu. Okej, evo sad sam napolju. Na terasi, imam lep pogled na pakao. Opa, gdje si pošao bre? Ne uništavi mi trenutak. Evo ga, evo je letića platforma. Nosim neke kutije. Ne, jebem ti! Jebote, ja baš nešto, baš mi ovo oduzeo pogled, ovaj, baš onako oduzima dah, a isto tako i život.
za malo da farmi život. Viš. Eto šta, šta ti je život. Čekaj da uzem municiju, ako uopšte imam šta da uzem. Malo nešto sam uzem za ovo. Čekaj. Aha, mogu da izaberem dva puta. Izabrat ću ovaj ovdje. Samo nemoj da pamet, eto. Okej. Okay. Ajde sad da ubijem ovo vode eksplozivnog. Ajde, eksplodiraj. Tako, lepo si je. Kako je preživo, jebote? Najjači, najslabiji demon ikad. Znači, je preživo eksploziju koju bi ovome pored njega. Jebote. Pukni, pukni, pukni bre tamo. Koga sam ubio? Jednog. Čekaj, nima još neko. E, ajde da uzem ovo, zato što ima ih mnogo, mrzim da ih puckam malo po malo s tim pištoljčićem. I jo, čekaj, e, granatu mu tamo baci. Da piška preživi. Preživo pička, jedna, kako su suđili da preživi granatu. A šta da, ja bazuku da uzem da preživi. Zato što, jedino u pod da pucam. A džabe, mora da granata tu da mu, e, dobro, se sjeti do. A pored što ima još jedan. E, pa onda granata iza njih, onda će to da... E, evo, čekaj, tu je granata, bazuka. Granata, ko zna gdje će da ode. I kako ovaj preživ... A, pa da, zato što uzim put. Zato što sam uzim pogodio. Ej, bre, ne... Ne put... E, isto sam i ovo, nisam njega direktno, nego sam... Da. Zid. Čekaj, zašto je ovo municija... Aha, to je zove... Zovu pušku. Da, ništa, idem tamo. Sam vidim... Šta je ovo... na mapi, aha. Dobro, tu idem i evo ga još jedan robot. E, super. Znači mogu i tu idem, ali neću. Mislim za sad. Osnike laboratorije, šta li su već? I evo ga, armori. Inače, za sledeći ja gledam, ne znam šta ću da uzmem. Mogu bih help. A za ovo, šta bi mogli, lock on ili... Mislim da je ovo bolje. Da. Ovo je bolje. Lock on, da ne bi promašio. Ili, ili je to ono kao... Da, piše da ispali 3 rakete, sad ćemo koliko su jaki. Mislim da ako su to ove standardne, znači iz te, te bazuke kao i one što pucam samo po jednu na komand, jel te, onda bi to mogu da koristim na nekom koji je kao main cause. Ili, ili mogu bi čak i na, mislim čak, mogu bi na onom, kako se zove, Health Knight-a da ispucite. Aha, ali treba mu vreme, sad sam vidio, znači ne može odmah. Jao što sam glup, brate. Jao što sam glup, ko zna koji će sve se spuniti. Ne, a jebem ti! Prelup se. Ne, ne vezi. Šta ima vezi? Ja ako imam svoje eksplozive sada, tako da ne moram mnogo da se oslanjam na barele. E, ajde, a ne, ovo su... Čekaj, učinilo mi se da, da je onaj... Health Knight, baš o, žar pože... A evo. E viš, poželo sam da se spuni sponova. Samo što mi treba 1000 godina da, da ovo lokuje. Ne vezi. Evo, sad imamo double glory kill. Čekaj, gdje onaj što baca ono? Evo. A bio je tu još neki laserski demon, vidio sam ga, sad ću da... A, evo ga i ovaj. Čekaj, ajde malo sa granatom. Gdje će da pukne, da puka? Ajde, ajde, da puka ta granata, ošto ja ne znam, djelo nikuda nije. Ej bre! Pukni ta. Čekaj, aha, izbali se ovaj blast, slučajno, da... Nisam ni primetio da mi je puka. E, ta, ta, ta. A ti umri više. Ujebem ti. Čekaj, bazuku, bazuku, bazuku. Gdje si pošao bre? E, ta. Ajde sad onog tamo, jebem ti mater. Da, ubio sam. Ovo neću sa bazukom. Šta bi malo, mogo bi ovo da koristim. Čekim koliko je... a ne, nije. Tek je na početku. Ništa. Čekaj, sad da vidim... Šta, aha. Ovo je plavo, to sam uzeo. A ovo je iza mene. Šta je to? To ono dole. I šta tamo ima neka kutija sa municijom. To je to. Ma neću vidjeti tamo. Tamo dole sam bio. Inače ne znam, a ne, ne bi mogo se popnem nazad, onda bi morao da idem okolo, unaokolo itd. Čekaj da vidimo, ovdje su eksplozivi, bombe neke. Ajde da vidimo šta ovdje ima. Evo ovo ću ručno da otvorim. Ajde. Dobro, imam municiju, možda ne znam zašto ću da uzim. Da, za, pa da, za bazuku. I još nešto je bilo. Aha, evo još, municije za bazuku, baš vas ima. Čekaj da vidim šta sam htio beše, a da, šta je ovo ovdje? Aha, challenge, čekaj, run, veš kako malo se skrine. Ovo je drugi run u ovom videu. Aha, e, da, ovo im puni, kako se zove, ako ovo pređem demoni će duže da budu stanovani i, i imat ću veće šanse za glory kill. Čekaj, aha, ovo mora sam, čekaj, barrels, sa, aha, barrela treba. A ja sam mislio, dobro,
Znači samo treba to da uništavam te bara, super. Čekaj da vidimo gdje još imamo ovdje. Ajde bre, puci. Znači barova treba, a ima ih 30, tako da moram da nađem još. Ništa, ajde samo, a tek sam pola, malo više pola. Ne vezi. Čekaj da vidimo, ništa, ajde ovako. I koliko mi još ostalo. A to su, znači, da, 27, 20. Čekaj, 27, ajde još dva. Ajde, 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 još jedan, tamo stao, tamo, tamo. Ajde, to je to, uspio sam. Okej, ja sam prvo mislio da će demoni da budu, ali nije bilo demona. Ne vezi. Ovo se, znači, mora brzinski da se uradi da bi se prešlo, prema što vreme istekne. E, sad ću da ekvipam ovo. Da ne bi morao da sprint, mislim da sprintu, da ono, poslednji čas stignem do tog nekog demona koji tamo negdje ono, u stopičke materine, znači, koje je stanovan. Znači, Elder Rune, aha, Locket, dobro, šta je ovo? Ovo je, ne, meni je bitnije ovo sada. A ovo, kad ću da vam oko ne znam. Okej, šta imamo ovdje? Lock, to mi treba, brže. Jer stvarno, 1000 godina mu trebalo, znači, time before an unlock, ti mi kao, da. Inače, brzo imam dosta, malo pre sam imao 11, tako nešto, sad imam 8. Ne znam šta bi još mogao, možda ovdje, aha, veći damage možda ima, i veći kapacitet. Za ovaj hit, čekaj, 3 pojene, aha, ostalo će sad po 3, da, zato mi je pisalo to. A ovo će lagano, malo po malo će da se generiše bez da ovo što je puca, znači to je taj mastery. Ajde, ja ću ovo da kupim, a ovo mi ne dao nešto baš korisno, ajde da imam šta još mogu. Reduces ammo cost, dobro. To sam, aha, sad je ovo stalo poskupeo, ću da imam šta još mogu. E, to je ono, znači ja sam poslednje 3 pojena i sad ovo po 5, no, mislim po, samo još jedan stalo po 5. Uglavnom da, znači sada neću morati da čekam da se napune one 3 tačkice, nego automatski. Znači to se odluči. Mada opet animacija tako da ide, pada od dozgova na dole, tako da... Da. Ali ne, to se odmah isto. Uključiti. Nego sad, da, sad sam isključio ova 3, mislim, uništio. 3 filtera. Ova kutija je došla nijedkuda. We spent decades perfecting the science, selling it to humanity. We balanced their hell energy with our science, making it usable and safe. We solved an energy crisis the world had no answer for. It works. You cannot do this. Ko kaže da ne može? Dunga i sve može. Čekaj, ovdje sad treba da idem. Čekaj, zapravo ne, ja sam ovdje bio. Znači ima jedna velika oblast koju nisam možda stražio. Ajde da vidim kako da dođem do te oblasti. A u sine morat ću baš da pešačim i da se provlačim kroz ove labirinte, pošto nemam pojma kako tačno dođe. Pa ništa, vada tamo negdje treba biti, sad ću da vidim. E sad, ja ću da istražim neku drugu oblast koja je neistražena, a ne onu koju sam htjela, nema veze. Ajde da vidimo što ovdje imam, aha, ima demona čak. Ajde, trpno. Ajde, možete i to. Ajde ovdje ću ovo iskoristiti. Sad je amunicije, mogu malo da se plaćišem. Čekaj, idemo. Dobro, gotovi su. Što je ovo? Opa, još jedan predator token. Super. Ja sam, baš ono, grindujem ih. Čekaj, je li to sad... Aha. Dobro, inače imam 4 ovakva truglića. Skoro 5. Tamo gore je desno. To je mi kao neka ocena koliko sam dobro igram. To je koliko sam sikrita našao ovo. Znači u tom smislu. Sad treba idemo ovdje. Opa, evo ga demon, čekaj. E, to. E, nije to, sad sam tek vidio da ima ovaj gore nest. Nema nest, ajde. Ajde, zapravo ne. Gdje su sad? Ajde bre. Znam da je to bomba, ali... Ja gledam kao, možda će se spao neki demon, ovo ono, tek ovaj me nije ni vidio. E, jednog brzer, to ću da uzmem. Dobro. Sad će da bude... Ajde, pre nemoj da mi upropošćam. Gledaj, jebem ga usta. Nema, sve ću da ih premlatim sad. Znači, ima da ih izboksujem. Čekaj, gdje ovaj... E, evo ga, ajde, uzmi. Sad ću da ih bijem. Tako, namodi ga, ajde.
Tako je bre, svečeri. Ajde, vi ste pošli. Niko, sad niko ne može ni da mi priče, sad će sad. Tako, rasporedan. Gde su stali? Sad, već sam uspio. Ide da su kurac. Pa ja, pa da li moguće sam toliko ojačao? Jebi ga. Pola brzor kao da u kantu su džupi. Kao ništa. Ajde, da uzem ovo. A koliko malo demona, brate, pa gde sad? Trebalo da staje duplo više demona, brate. Ne mogu da vera. Ona je sad. To bi bilo to. A ne, nije. Čekaj. Ajde onda da otvorimo ovo. Open air lock, znači nije kraj nivoa. Mislim, još. If stopping our energy production is what you want, then you need only to destroy this last filter, and Argent Energy will no longer exist in this solar system. We will be back at square one. Yoga. Maximum destruction. To je to. Sad je... Pada to I isključio sam Argent Strop. You have no idea what you have just done. Znači... Olivia is still alive. I've detected her life signature at the Argent Tower. She has removed one of the accumulators from the tower base. It has a unique energy signature that we can track. Okay, good. Well, that's it then. There's nothing else to be done. Dobro. Kill Olivia 5, to će budu sledeći nivo. Mislim, ne znam da će, ne, neće da ubijem u sledeći nivo. Ali ću da idem u tu kuru, Argent Tower. To je jedan najboljih dijela u igrici. I ovo sam baš onako super uspeo da prednjači pet rogliče, znači pokidao sam ga. I to je bilo to što se tiče ovog videa I vidimo se uskoro. Ćao!